kakva sam ja to mama? A nemoj nešto sebe krivit, molim te. Nego koga ću krivit? Aj, pusti neka Stipan to riješi. On će znat kako treba. I on će Matiju dovest kući, oći sigurno. I ne, u zadnje vrijeme nešto nije bilo nešto kako treba s njom. I mislim, hajde, neću navaljivati mladost i to proći će. Normalno da ne govori sve svoje mami. Ja trebala sam pitat, trebala sam insistirat. Ma ne bi ti rekla, pa i meni ne bi rekla da mislim. Šta? Šta ne bi rekla? Šta nije rekla? Ne, ja sam nju koji put onako priupitala sam je kad sam vidjela da je smušena. Pitala sam, ali nije mi tila ništa reći. Ma ne možeš iz nje riči izvući, sve drži jadna u sebi. Djete. Samo da se ništa ne dogodi. Neće. Ne smi. Pogotovo je sad ne smi niko povrijediti. Šta pogotovo? Šta pričate vi, Ivka? Šta? Pa nikad je ne smije niko povrijediti. Ovo je van svake pameti. Ovo se nije smjelo dogoditi. Ma ne, šta, pa evo i ja sam isto van sebe. Ne znam ni ja više šta govorim. Sve je to Stipan kriv. Šta sa Stipanom? Pa to je to njegov taj način rješavanja problema. Stao je nekom da žud, nekom se zamjerio, sad jedno dijete ispašta. Ne, sad ićeš sad. Pa idem do Stipana. Pa čekaj mene, iđe ni ja, čekaj. Čača, ostavi tu pušku, neko će nastradat. Pušćaj pušku, neko i treba nastradat. Pa šta ako Matija nastrada? Samo zaoštravaš situaciju, Stipane. Nemoj potezat oružje, onda bi to mogli i oni. A šta misliš, da on neće? Pa oni su već nakrcali metke dok vas dva tu cvilite. Ja ništa ne prepuštam slučaju. Čača, ostavi tu pušku. Razumiš, nastradat će mi dite, dovodiš mi čer u opasnost. Tvoja čer već je u opasnosti. Stipane, ovog puta neće biti po vašem. Ovo se sve i događa zato što ste se nekom zamjerili i sad se sveti preko naše Matije. Šta radite vi, Vinko? Šta Vinko? Šta? Pa vidiš da ga pokušavam zaustavi da ne luduje s puškom. Stipane, ajde, molim te, mani se puškaranja, to nije dobro, neće. Ovo se bez puške rištreće, Ivka. A jel vidiš šta se sad napravio? Jel vidiš? Aljoš, ajde, vodi žene sa ruču. Mi muški ćemo ovo rišt, ajmo. Pa neću ja nikog nikam uvoditi. Ne želim uopće sudjelovati u tvom ludilu. Koliko puta ti svi moramo govoriti da je to opasno, čovječe? Pa ste vi meni jedan put u životu virovati? Ma Boga vam vašeg, pa vi mislite da će on vrat Matiju kad dobiju pare? Pa samo je ja mogu vrat, pa makar mora pom silu čet. Ali ta četa će zapucat na te, a Matija će se naći na putu. Evo dobro ti govori, pa poslušaj ga, molim. Biće kako sam ja rekao. Uspjelo je. Znate šta? Ako mi se na rengenu šta pokaže da mi se poremetila, oba ću tužna. Samo da vam to bude jasno. Invalida se napravi od mlada i zdrava čovjeka. Ne bo vam niš bilo, gospođo, kaj dramite sad? A koja dramina, bogate draga, vidi kako mi se tresu ruke, vidi. 100% mi se motorika poremetila, a ovo me drugome neću ne razmišljati. Gledajte, ja mislim da je sad najbitnije da deda bude okej, okay, jer ako se neke njemu u toj glavi izdremalo, doktorica ne bu dobro reagirala. Znate šta, didi od tega, ne čuju se unutra ništa. Boge me. Je 100%. Jel te boli? Puno si mi stegnila. Znam, dida, ali moram tako. Šta ću, aj vidit ćemo sutra, ako bude bolje, možda ti malo pa popustiti. Još me boli. Dite još boli, jesi još di udari, aj pokaži mi. Ode me boli. Srce? Srce me boli. Aj poslušat ćemo. A ne možeš ti to s time izmirit. Mene srce boli jer me duša boli. Duša? Je. Šta ti je tako teško na dušu palo? A zbog radi tebe. Jer se gubiš sa ono dvojicu. Sidiš na dvije katrige. A to ti ja najbolje znam. Ne sidim ja, dida, na dvije katrige. Ja sam sa Zlatanom. Zna ja to. Ali voliš onoga drugega. Dida, kako si ti to vidio? Pa vidim da si ti tužna.
pravu si. Joj, meni, znaš šta... Ne znam ni sama šta ću. Luc, moraš biti s onim kojega voliš. Dida, jesi ti volija Ivku više od babe? Ja ne znam kako da ti to reći. Ivku sam volija srcem. A tvoju babu sa glavom. Joj. Lipo si ti to reka, ali... Ja se bojim da sam u identičnoj situaciji. Ali ne pada jabuka daleko od stabla. Jel' tako? Ne pada. E, ali to ti je džavlija sudbina. Je, dide moj ljubljeni. Evo nevista. Cukar s vodom. Ajde. Ljudi, šta ćemo? Ne možemo ga pustiti, ide tako s puškom. Napravit će nešto glupo, evo tu me reži. A ne misli on ništa loše, sam se brine za malu, znaš. Ali kad mu krv uzavri, onda ne misli baš ništa. I bojim se da bi mogao izazvat neki škandal ako se tamo još pojavi s puškom. Ja sam od početka govorila da trebamo zvat policiju. Šta ćemo sad igrati divljeg zapada dok mi je dijete u opasnosti? Čekaj, polako, to nije najpametnije. Polako, ako ta gamad i posumnja da smo mi zvali policiju i upozorili je. Pa ko zna šta su oni spremni napraviti? Možda najgore. To šta ćemo onda? Ja ću ići po Matiju. Vinko, ti znaš jako dobro da ti Stipan to neće dopustiti. Evo, dobro ti govori. Pa slušaj, on će onda još više pomanitat. Čekaj, obuzdat ćemo ga, ja i ti, nekako. Molim, kako ga misliš obuzdat? Kako? Kako? Pa ako treba, svezat ćemo ga za stolicu. Pa nije Stipan jači od nas dvojice. Čekaj, aj čekaj malo, ne moreš tako. Ne moreš, bogati. Još nek ga onda prikine. Pa šta se onda napravi? Šta da onda napravimo? Šta ćemo? Slušaj svoju tetku. Znam ja šta ćemo napraviti da ga zaustavim. Zlo. Mala mi se mora vratiti. Ne bi ja tražio da je zame. A ona... Ona je sunce, dido. Velike face od Mikule. Obični kriminalac. Šta si uopće dolazi, a vamo, ko te zva? Došao sam što je tvoj zabrnli. Dio sam se uvjerio da me varaš njim. Varan? Kako te mogu varat ako nismo skupa? Šta te je briga, skin sa njanite i mene briga, skin si ti? Je, pa nije me briga. Imam Katu i super mi je, si on bar mene pilaki ti. Je, vidim kako ti je lipo mene uhodiš. Kozo, jedna da bi kozo, kad tako moram reći, došao sam se, imam feeling da nešto nije u redu. Što vi šta rekli, zašto su vas oteli? Mikula ništa nije kriv. To su oni njega uvatili zbog nekih neriješenih računa njegovog čača. Ne, Matija, molim te, ne budi glupa kad nisi tip je mutan od glave do pete. Vjerujem, zna najviše nego šta triva. Ko sluša glupog Martina? E pa to si u pravu, niko ne sluša glupog Martina. I dobro je, nek ja ne valjam. Bar ni zbog mene sa ugovnima. Jesan i to dogrla. Bio je nezgodan igrač, ovaj tvoj stari. Eto, onako ga si. A, valjda. Nisam ga ja dobro poznavao. Ma s kim on to sjedi? Jebote, ovo je muž od ženine sestri. Vidi. Pa šta je on radio s njim? Pa možda je on tebi radio za leđa s mojim starim. Ma nemam ja veze s tvojim starim, mene drugi plaćaju. Ali ovo je on. A i ovaj što sjedi pored njega. A i on mi je od nekud poznat.
Polako, Brko, polako, polako, tako. Bez naglih pokreta. Bravo.